ovaj video. Kao što vidite po naslovu, danas imamo godišnje favorite. Dakle, ovdje su svi godišnji favoriti što se tiče mene i make-upa ove godine. Dakle, probala sam stvarno puno stvari, isprobala mnoge brendove, radila sam mnogim brendovima ove godine i ovdje imam zaista podosta veliku količinu šminke. Ovo su sve stvari koje sam ja koristila cijele ove godine, možda ne u posljednje vrijeme toliko, ali sam gledala da budem objektivna i da gledam otprilike cijelu godinu. U nekim kategorijama imam poviše stvari, tipa karmini, olovke za usta i tako te stvari, jer prosto ima više stvari i više sam stvari nekako koristila u različitim mjesecima. Tako da, ako vas zanima koji su moji godišnji favoriti ove 2018. godine, nastavite da gledate ovaj video. Dakle, krećemo od primera. Nažalost, nemam kod sebe primer koji sam koristila cijele godine. Imam primer koji koristim trenutno, to je u pitanju Catrice Goodbye Pores, ali nije mi to godišnji favorit. Ostavit ću vam sliku tog primera. U pitanju je Tony Moly Egg Pore Primer, to je ono jaje koje je čuveno, ono zlatno i predivno jaje. Dakle, to mi je generalno primer godine. To je primer koji meni najlepše popuni pore, koji moje lice napravi da izgleda apsolutno najlepše, tako da ovaj primer jeste dobar, ali nije kao Tony Moly. Tony Moly mi je neprevaziđen, tako da sada mogu da vam pokažem ovaj, ali kao moj godišnji primer ostavit ću vam sliku posle ovoga. Definitivno Tony Moly Egg Pore Primer. Sljedeća stavka u šminkanju je Jelte puder. Puder koji je meni obeležio 2018. godinu i puder koji sam ove godine definitivno najviše puta dokupila. U pitanju je čuveni Max Factor Face Finity puder koji izgleda ovako. Ovo je nijansa Caramel 85, njega sam koristila letos. Trenutno mi je, kao što vidite, taman, ali njega sam koristila letos. Kada ne koristim 85, mislim da uzimam 70 ili 75, nisam sigurna. Uglavnom, ovo je definitivno puder koji meni napravi lice da izgleda apsolutno najlepše, izbluruje mi lice, drži me matiranu, drži mi kožu pod kontrolom, ne prosijavam se, koža mi izgleda fenomenalno. Imam ovdje brdo pudera koje sam podobijala, ali uvijek ću se vraćati ovom puderu jer ga najviše volim od svih, obožavam ga i mislim da mu nijedan puder ne može da mu priđe. Znači, on kaže da ovdje ima primer, puder i korektor u jednom. Za to ne znam, ali znam da mi je kao puder fenomenalan i fantastičan i da ću mu se uvek rado vratiti i definitivni favorit ove godine. Sljedeća stvar je u pitanju korektor koji koristim proteklih 6 mjeseci sigurno i koji obožavam. Evo, sad sam dokupila novi. U pitanju je Time Balm korektor od The Balma koji izgleda ovako. Dakle, moj trenutno je, ovo je novi, tek kupljen, ovaj stari sam potrošila. Dakle, ovo je kremasti korektor, ovo je korektor koji ima jako veliku pokrivnu moć. Moj je Unijansi Light Clare, ima jako veliku pokrivnu moć. On nije toliko težak, nije kao tečni, ali ja ga generalno više volim nego tečni korektor. On prekrije moje jake, ja stvarno imam jake podočnjake, on uspeva da ih prekrije, znači prekrije mi apsolutno sve što imam na koži da mi se meni ne dopada, jer da nije savršeno, i obožavam ga, koristim ga i kao bazu za senku koju posle setujem puderom u kamenu. Fenomenalan je, fantastičan je i što se ovog korektora tiče, obeležio mi je ovu godinu i evo, nastavljam da ga koristim u 2019. godini. Što se tiče pudera u kamenu, ja sam ove godine varirala. Koristila sam Maybelline, koristila sam The Balm, koristila sam Catrice, koristila sam svašta nešto, ali puder koji je na mene definitivno ostavio najbolji utisak, možda ima vezi zato što mi je sad među posljednjima ga koristim, pa zato ne znam, ali u pitanju je Max Factorov Face Finity puder. Dakle, to je iz iste kolekcije kao i ovaj tečni, samo je ovo matirajući puder. Kao što vidite, lepo je potrošen, vrlo i uskoro treba da se kupi novi. Ovo je Face Finity Compact Foundation 003 boja, Face Finity plus Permaware, što god to značilo, mislim da to znači vodootporno, ali nisam sigurna, i kaže da ima SPF 20. Fantastičan puder, jako ostavi lepo lice, drži vas mat, ja njega volim da koristim i za snimanja, i za svaki dan, i za dok nisam počela da koristim palete za konturisanje, za setovanje ispod očiju. On ima pokrivnu moć i ne znam što da vam kažem više, osim da mislim da mi je ovo definitivno godišnji favorit, jer obožavam ovaj puder, jako mi prija, jako mi lepu kožu ostavi i obožavam ga. Prelazimo na moj omiljeni deo, u pitanju su konture i bronzing. Bronzer koji sam koristila cijelo ove godine je definitivno The Balm Bahama Mama bronzer koji izgleda ovako. Ovako mu izgleda cijelo pakovanje. Dakle, njega sam
znam dugo za ovaj bronzer, probala sam ga pre godine i nešto dana, tada mi nije bio, tada mi se prosto nije dopadao i ponovo sam ga dobila ove godine, kao što vidite lepo ga trošim. Ovo je definitivno postao nešto bez čega ja ne idem nigde, ovo je postalo je definitivno stvar koju samo isključivo stavljam na lice, naravno trenutno koristim i onu naked paletu i sva što je tu nešto koristim, ali ovo je nešto što mi je tu već mesecima, nešto što mesecima koristim i čemu sam verna mesecima, tako da što se tiče ovoga, fenomenalan bronzer, fenomenalna stvar za konture, on ima jako lepu boju, možete ga koristiti i za konturisanje, možete ga koristiti i kao bronzer, jako lepo, može da se dozira, znači nije prepigmentovan, a sa druge strane možete da dobijete i jače konture kao što ja nosim i kao što ja volim, tako da ovo mi je favorit ove godine što se tiče, da kažemo, mat kontura, a imam jednu prelepu stvar koja vrišti Ruža Rupić i koju sam vam pokazivala isto puno puta, u pitanju je Betty Luminizer koji izgleda ovako, dakle ovo je nešto između highlightera i bronzera, to jest ovo je bronzer, ali je kao i highlighter i bronzer. Ovo je puno šljokica, ja imam Mary Luminizer, to je moj omiljeni highlighter svih vremena, ali ovo je Betty. Ja svaki put kad stavim Bahamu Mamu ili bilo koji drugu stvar za konturisanje, uvek volim da stavim malo i Betty preko jer dobijem te lepe šljokice, dobijem taj lep sjaj i pogotovo kada posle stavim highlighter, onda to izgleda još lepše. Tako da obožavam Betty Luminizer i onako svako make-up looku da neku čar, da mu to nešto mu prelepo da, tako da ovo obožavam i rado koristim, evo već ima sigurno pola godine. Sljedeća stvar je čuveno li mi rumenilo, kao što vrlo dobro znate ja nisam toliko ljubitelj rumenila i ne stavljam ga, ali ovo je jedino rumenilo koje mogu da stavim svaki dan i koje jako volim. U pitanju je Lomsovo rumenilo u boji Under the Sun 04, ono izgleda ovako. Dakle, ovo je neka boja mesa, nešto, malo je tamnije, trenutno ga imam na sebi, sad ne znam koliko se vidi, pošto ja stvarno jako malo rumenilo stavljam, ali jako volim ovo rumenilo, ovo se uklapa uz bukvalno svaki moj make-up look, osim kad imam nešto roze ljubičasto na očima, onda stavljam drugo jedno do balmovo, ali ovo je negde moje go-to rumenilo, obožavam ga prosto, volim ovu boju, volim ovu teksturu, što se mene tiče, ovo je jedino rumenilo koje ja uvek mogu da stavljam i koje će mi uvek leći, tako da like za Looms i ovo rumenilo nemanja ima sigurno, znači ovu nijansu koristim sigurno godinu i po dana već i definitivni favorit 2018. Imamo dva highlightera, kad sam sela malo pre da gledam highlightera, bilo sam u fazonu da menilo, a onda sam se setila što sam koristila mesecima unazad, tako da prvo naravno ću vam spomenuti Mary Luminizer, The Balmov, moj omiljeni highlighter, već sam jedan potrošila ceo, tj. Na kraju mi je pukao, tako da imam novi, obožavam ga, ovo je prosto highlighter koji nikad neće izaći iz mode, koji se sija, koji je sve što ja volim, tako da njega sam koristila dosta dugo, a ako se sećate čuvenog highlightera za koji ste me apsolutno svi pitali, koji zapravo i nije highlighter, bila je u pitanju Kikova Smart Senka u nijansi 02, to je ovo malo čudo. Ona je jako slična kao The Balmom highlighter, malo im je drugačiji imaju teksturu, ali po boji su jako slični, to sam provalila tek sad malo te ne isti. Ovo sam koristila dok nisam imala Mary Lou, dok nisam dobila ponovo, tako da ovo su moje dva highlightera godine i ovaj mučeni je gotov, znači ovo je strašno kako izgleda, ali da, ovo su dva moja definitivna dva favorita 2018 što se tiče highlightera. Imam dve palete senki i jednu mono senku. Prva senka nije samo favorit 2018, već i krem 2017. I u pitanju je Naked Heat paleta, ona izgleda ovako. Dakle, vrlo dobro su vam poznate ove boje i ove nijanse i trenutno imam na očima. Nekako koju god paletu da dobijem, ja se na kraju uvijek vratim njoj. Obožavam je, jako je dobra, jako je pigmentovana. Meni je lično najbolja od svih Urban Decay Naked paleta, a probala sam ih sve. Imam keca, ovu najviše volim i ovom imam nekako najlepše boje. Tako da ona definitivno nije samo favorit 2018. nego i 2017. A favorit 2018. koji sam isto dosta koristila ove godine, u pitanju je Nude Beach paleta od The Balm koja izgleda ovako. Dakle, sećate se ove palete, ona generalno ima slične tonove kao Naked Heat. Jako volim ovu paletu,
ove dve senke, ovim dvema senkama sam dušu izvadila. Jako je volim, fenomenalna je, ima jako dobru pigmentaciju, boje se fantastično blendaju jedna sa drugom, jedna sa drugim senkama, s drugim paletama. Imala sam momente kad sam ovu boju samo stavila na kapak i to bi bilo to. Tako da ovo je bilo u jednom momentu moja go to paleta i definitivno ove dve palete su mi favoriti 2018. I plus imam još jednu senku koju sam vam ranije spominjala, u pitanju je Kikova senka, to je ova jarko roze ljubičasta, 21 high pigment se zove senka, to je ta kolekcija odakle su mi ove senke. Ona mi je fenomenalna i dan danas kad imam momente kad samo uzmem nju, uzmem četkicu, izmrljam je polku i letim napolje, tako da mislim da je bilo vrijedno da se i ona napomene u ovom videu u pitanju, kada su u pitanju senke. Prelazimo na eyeliner, ovo je, mislim sada vam više nije novina, nekada je bila, u pitanju je The Balmov. Ja nikad neću znati njega da pročitam, nebitno. Uglavnom, ovo je eyeliner. Ovo je eyeliner sa četkicom. Ja, ovo je moj trenutno novi. Imam novi. Njega sam koristila cijelo ove godine i ovo je eyeliner s kojim sam ja naučila da stavljam eyeliner. Ja nisam umjela da stavim eyeliner. Ja ne volim one eyelinere u Flomasteru. Ja to ne umjem da koristim. Meni treba četkica i kad imam četkicu onda mogu ocrtam do sutra, do preko sutra. Na snimanju spota Bojana mi je stavljala ovaj eyeliner i od tog momenta ja njega koristim. Jako je crn, jako je precizan, jako je dobar. Drži se, ne preslikava se, ma sve što možete da zamislite kod jednog eyelinera, tako da ovo je definitivni favorit 2018. godine i nešto ne planiram da ga menjam. Kad smo kod eyelinera imamo olovku za oči, u pitanju je Sephorina olovka iz onog seta koji sam dobila pre godinu dana, sad već ima. Ovo je krem za oči, crni. Prestala sam da koristim gel eyeliner kao krem za oči i prešla sam na ovu olovku. Jako mi se sviđa, jako mi lepo drži taj unutrašnji deo oka. Neretko sam stavljala, kad stavim unutar oka pa spustim na donji kapak isto nju. Stavljala sam je na sam kapak kad sam radila crni smokey eye za mi pojača intenzitet. Tipa kad sam negde na putu lupam sa youtuberima kad mi je to trebalo. Fenomenalna je, obožavam je i ovo sam počela da koristim za ta neka crna dešavanja na mojim očima i favorit mi je 2018. godine. Moja omiljena maskara koju vam nisam pričala ima par mjeseci, zato što imam mnogo novih maskara, ali maskara koja je definitivno obeležila 2018. godinu je Paradise Ecstatic maskara od L'Oreala. Ne koristim je trenutno zato što imam 15 maskara koje su mi otvorene i ne mogu više da kupujem opet o istu maskaru, jer mi ni jedna ova maskara ne radi posao koja mi radi ona. U pitanju je ova maskara, dakle, najbolja maskara na svijetu, najbolja četkica. Ja mislim da mogu, otprilike, znači pretplatila bih se jednom mesečno na L'Oreal da mi šalje ovu maskaru. Kažem, za mene ne postoji bolja maskara na našem tržištu od drogerijskih maskara, probala sam mnoge. Kako meni trepavice napravi ova maskara, ni jedna druga ne može da joj priđe. Ovo je moj ono favorit ne godine, nego života. Nije za donje trepavice, tu ne možete da je stavite jer se preslikala, pogotovo ako imate dugačke donje trepavice, ali za gornje trepavice, za dužinu, za volumen, za sve moguće, ova maskara je mama. I moj definitivni favorit ove godine. Prelazim na trepavice, imam dva para trepavica. Obe su u pitanju, jedne su Vortex, jedne su Edwardove. Prve trepavice su Siempre Diva, to jest imam tri para trepavice, ove treće nemam da vam pokažem. Prve su Siempre Diva trepavice, u pitanju su u veličini 0.2. Ovo su trepavice koje sam imala na snimanju spota, od tog momenta ih konstantno koristim. Ovo su jako teške trepavice, ovo su jako velike trepavice i ovo su najlepše trepavice koje postoje. Tako da njih sam od snimanja spota, taj period posle snimanja spota koristila stalno. Pre toga sam koristila Sophie's Choice trepavice, mislim da su one bile u broju 6. Jako velike trepavice, jako guste trepavice, fantastične, prelepe, njih sam obožavala. Tako da one su mi bile taj prvi deo godine. A krajem godine sam otkrila Vortex trepavice, ovo su 3D Silk trepavice u 0.1 broju, one izgledaju ovako, ovo su trepavice za koje ste me pitali poslednja 3 meseca koje su, u pitanju su ove trepavice, obožavam ih, dobila sam čitav paket njih, kao što vidite ima veliku razliku, to jest vrlo su slične, a vrlo su različite. Iako su od istog proizvođača, njih imate da kupite u DM-u, Sofijine trepavice imate da kupite kod nje na sajtu i u salonu i na Instagram profilu Sophie's Choice, tako da to bi bile trepavice koje su meni obeležile ovu godinu. Što se tiče olovke za obrve, dok nisam imala istetovirane obrve, olovka za obrve mi je bila najbitnija stvar na svetu. Ja ovdje trenutno jedinu olovku za obrve koju imam u pitanju je Max Factor Brow Shaper,
koji izgleda ovako. Ali nije mi to omiljena olovka, čak što više ona mi se i ne sviđa toliko. Moja omiljena olovka za obrve je Golden Rose olovka u nijansi 102. Mislim da i vrapci na grani znaju koliko sam voljela tu olovku, koliko sam emotivno vezana bila za tu olovku i koliko sam potrošila istih tih olovaka ove godine, jer u svakom mom MT-su, sad osim u ovom ovde nemam ni jednu i ne mogu da verujem da nemam ni jednu, ali da, u svakom mom MT-su sam imala tu olovku za obrve. Jako lepa, jako kremasta. To je kremasta taman onoliko koliko je potrebno da bude. Fantastični istrta obrve, napravi jako dobar izgled, efekat. Jako se lako obrve crtaju sa njom. Tako da to je moja omiljena olovka za obrve i olovka koja je obeležila ovu godinu. I za kraj imam olovke za usta i krmine. Ajmo prvo od olovaka za usta. Ovdje imam tri olovke. Prva u pitanju je Sephorina olovka crvena. Ne znam da li imam broj ovdje. Nemam broj, uglavnom izgleda ovako. Ovo je olovka koju sam koristila cijele ove godine što se tiče crvenog karmina. Ja volim da stavim crveni karmin, ja volim da je akcenat na usnama, tako da nju sam koristila cijele ove godine i jako, jako mi se dopala. Ranije sam koristila neku Essence-ovu koja je izašla iz prodaje od pre 3,5 godine otprilike. Čujem se nije toliko, ali izašla iz prodaje, ali ovo mi je nova omiljena olovka za usne. Sljedeća stvar, ovo sam koristila letos, u pitanju je The Balmova Pick Up Lines, olovka za usta. Moje je, nažalost, nesrećno završilo ovako, jer je moja najbolja drugarica uzela da istu olovku zareže, pa smo skapirali da se zapravo to radi ovako, ali kasno. Tako da ona, nažalost, sada izgleda ovako, ali ovo je bila jedna od mojih omiljenih olovaka. Ovo je nijansa. Da li imamo nijansu? Imamo nijansu ili ja ne mogu da je nađem, no nebitno, roze olovka, fantastična olovka, ja sam je obožavala, mislim više je nemam, potrošena je, ali jedna od mojih omiljenih olovaka koje sam koristila ovo leto. I posljednja olovka koju koristim najviše sada i koju imam trenutno na usnama, u pitanju je NYX-ova Professional Makeup Matte Lip Liner Suede kolekcija. Ovo je boja... Free Spirit, izgleda ovako, trenutno imam na usnama, to je ona kolekcija kad su izašle i karmini i olovke za usne u istim bojama. Fenomenalna je, jako je kremasta, jako je lepa, koristim nju sa mnogim drugim karminima kao i sa ovim i obožavam je. To bi bile moje olovke za usne. I posljednja stvar, omiljena li mi karmini, imam 4 omiljena. Prvi je Sephora Lip Stain u nijansi 01. Ovo, kad god mi pitate koji crveni karmin imam, imam njega. Od kako sam počela da ga koristim, nijedan karmin više ne koristim. Crveni, fenomenalan je. Njega kad stavite, znači karmin se ne skida, ne razliva se, ne brinem sa njim, nikad jedem, nikad pijem, ne ostaje mi nigde, izdrži mi cijelu noć posle kako od kuće jedva skinem, ali je fantazija i moj omiljeni crveni karmin. Ako mene pitate, drugi vam ni ne treba. Sljedeći karmin koji sam koristila cijelo leto, u pitanju je Sephora Lip Stain u nijansi 13, izgleda ovako. Ja ranije nisam bila luda za ovim rozikastim karminima, ali od negde, da kažemo, avgusta pa sve do sada, ovo je negde karmin koji najviše stavljam, obožavam ga. Isto je karmin koji kad stavite ne pomera se, ja ga stavim u toku dana i ne nosim ga sa sobom jer mi nije potreban. Tako da, to je moj favorit godine definitivno. Sljedeći karmin koji sam koristila negde od aprila, maja, pa sve dok nisam dobila ovaj, mislim vidite na što liči, u pitanju je The Balmov karmin, s tim što je ovo karmin koji nije mat, koji ima sjaj, koji hidrira usta, ovo je nijansa My Bills Be Paid, ako se tako čita, nisam sigurna, uglavnom ovako izgleda. Karmin koji sam koristila dobar deo leta, karmin koji sam obožavala dok sam bila tamna, kažem, koristila sam ga od negde kraja aprila, marta, maja, taj tu ceo deo, ta neka sredina godine, tad sam ga koristila i bio mi je omiljeni tada. I posljednji karmin koji koristim evo na kraju ove godine, u pitanju je NYX-ov Suede karmin u istoj nijansi kao i olovka od malo pre, dakle imam ga na usnama trenutno, jedna jako lepa nude boja, jako prijatan na usnama. On ostaje na čaši, on ostaje dok jedete, ali je jako prijatan na usnama i ima jako lepu boju. Tako da mu je sve oprošteno
I ljudi, to bi bilo to. To bi vam bili moji favoriti 2018. godine. Ja se iskreno nadam da vam se ovaj video dopao. Ja se iskreno nadam da sam vam lepo sve spomenula što sam imala da vas spomenem. Ja znam da ovaj video traje 20 minuta, ali bože moj, ima puno svega. Radit ćemo i negu, to vas čeka u nekom od narednih videa ili vas je već sačekalo, pošto ne znam kako će šta izlaziti. Ali da, to bi bili moji godišnji favoriti za šminku. A ja vas ljubim puno i vidimo se sutra. Ćao!